veći od brata. Jedeo grizao da stignem gde sam danas. U lokalnom klubu igraš sa desetina. Cimanje i trud nisu donele mi ništa. Tad mršav jako nizak, odbijen od mnogih. Rad sa puno borbe, nekad morao je proći. A protiv Montpellier-a sad i više skaute. Oduševiše publiku da nešto novo nauče.